А? Kako? Ma neka, neka sad. Ajde kad prođe neki period samo. Pa šta mi kažeš? Evo sad ću ti kažem. Čitava ova organizacija, pre njenog ulaska, je rezultat ovoga. Pa? Sve. Rečenica, celo društvo, gastos, bez znanja ove male, koja jeste slagala, okej, ali veruj mi, ona je uspela svojim namerama, zato je i ušla, sve je organizovala. Jer njena rečenica, crveno sveto, gastosov stan, pečenica mi priča. Ne ulazim ja u to. Da ti olakšam, naravno. Naravno. Ne ulazim. Ja, prvi put kad je to potegnuta tema, ja sam nju pitao. Tako je. Ona me slagala, doviđenja. Tako je, ali... Ovo je znači, nije poenta to što je Anabela unela, poenta je to što je ona slagala. Ne, ne, ne unela, ne unela, nego je sve ispričala, organizovala pa, normalno, pre pa. Nego što će a, ući da se ovo sve potegne. Zorice, pa nisam ja mutav. Znam, znači, nemoj da misliš, nego meni je, meni je nebitno to što je ona unela, meni je bitno to što je ona slagala. I što je sad, naravno, to je najbitnije. Da je ona rekla, da, jeste. Slažem se. Tu bi je ja ogradio od svega. Tako je. Od svega, u tako svakoj je. Situaciji bi ogradio. A mogla je da ti kaže... 100 puta da sam. Mogla je. Mogla je. To sam ja danas 30 rekao. Puta se potegla tema za mjesec dana. To istina. Je bilo pre mjesec dana. Istina. E tako, tad istina. Je po mene. Istina. Ja sam ispod jorgana ovako prekrio se i pitao je, znači bez šaputanja. Kad je to spomenuto? Otvaranje tako. Usta. Ona je rekla ne, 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 ne. Kao i ono veče, kao i ovaj, ne, kao na klipu na krevetu. Okej. Okay. Mm. I to je strašno i to je, da li oprostio ili nije, to ne znam. Ali, definitivno sam shvatila. Znači, sve je žena organizovana. Pa neka je. Pre ulaska i uspela je i dobro nju lula pita sam, jesi srećna. Znači ne može više da me uberi niko u suprotno. Ne bi to sad, to nije važno, ali moj zaključak je taj. Jer je ušla potpuno spremna, organizovano sve, da se ovo pokrene, ova lavina i da vas zjebe. Pozdravljam, sve super. Otvorila mi oči. Šta drugo da ti kažem? Znači, pa ništa, nego, eto, to je moj zaključak. Otvorila mi oči potpuno, nisam Važem ja ono, se. Baš bio, ja sam znao neke A stvari. A znam, pa vidjela sam ja, da si se ti lomio. Ali ajde, nema veze, idem do kraja. I sve da je idem to... Idem do kraja, i evo do kraja. Naravno, imaš svoj stav. Ona, da, i sve da se, da je to organizovala, pre ulaska, da se pokrenulo tada, sve bilo spremno, da se to sve ovdje sruči, da te nije slagala, ja mislim da bi se ti izborio ovdje za ono što treba da se boriš. A ta laž je na sve ovo. Ovo nije vredno ni za kakvu borbu, to je. Ma ne. Je to. Ne. Mislim, izvini što se mešam, ali moje mišljenje, jer danima razmišljam okay. I gledam ponašanje okay. Njeno koje mi se uopšte ne dopada i vidim šta radi i vidim sve. Ja sam se svađala sa svima, prestala sam da pričam o tome, ne zanima me. Nije jasna namena Anabelina i to je to. Potpuno spremno, sve ušlo ovdje i kraj. Ali opušteno.